čekaj, 3, 4, pozor, kroz prozor, budite dobri. Sad. Pozdrav, moji dragi, od mene, dobrodošli mi. O, nesrećo. Rok. Pa ne vredi to sad. Kakav niža. Bruk je, inače, znači pre neki dan mi se probudio trujem nešto 3,5 na oko, razumeš, vidim suzice i onako kao blinka, ne onako nenormalno, vidim da malo zatvara. Na kraju ispalo da ima konjuktivitis, ono, prvo sam mislila da ga udarila promaja, u stvari kao jeste i promaj i neka mala infekcijica, onda ga Ivan nosio kod veterinara, pa su mu tamo sipali u oko neke droplete neonske, razumeš, pa su ga pregledali za ne znam neke čireve, ne znam nije šta, neko ludilo, na kraju ispalo ono deksametazon kapi, ono, bukvalno posle jednog dana mu je bilo bolje, hvala Bogu. Sad se baš dobro vidi ovaj, malo prije sam vam snimala video, to jest ne malo prije, ali danas za Pendet Pellet, pa skroz sam gorela, sad više malo se je promenilo svetlo i odmah drugačije, razumeš, uglavnom nebitno. Gmine moje, konačno ide update kuće, konačno sedam da vam ispričam šta imam da vam kažem. Prošli put, ja mislim da je poslednji bio 9. update, ako sam dobro gledala juče, pregledala sam na brzaka na kanalu. Ovi svi zvuci, to se njih dvojica tu kecaju i vijaju, da znate šta je. Mada vi to već sve i znate. Samo repići se. Izlazi iz kadra. Gledala sam juče i kontent da smo stali da je u stvari jubilarni 10. Ljubilarni. Znači ovako, poslednje što smo pričali jeste, tamo gde ste u stvari vi stali, jeste da smo... A neću moći ovako da se fokusiram. Bruk, mesta. Ajde mesta. Žao mi je. Ne volim da vas rastavljam, ali moram sad da snimam. Ajde mir. Mir. I ti mali. Kriminalče jedan. Vidi ga. Pičkoš mali. Uglavnom, idemo dalje u ASMR stilu. Taman Ivan kucka u pozadini s tastaturom. Dodatni ASMR trigger. Ovako. Poslednja stvar o kojoj smo pričali, znači poslednje što ste videli jeste da se sve promenilo, jel, da smo skontili, da smo, mada mi smo sad to pričali i u live-ovima Ivan i ja, i onda sad nešto ćete možda, ponavljam se i to, ali moram zvanično, pošto je ovo zvanično update, moram zvanično da ispričam šta je novo od prošlog puta. Ostavit ću vam playlistu, ostavit ću vam playlistu dole, pa klikćite ako hoćete, čisto da vidite kako je išao naš put. Ovako, znači, iz prošlog update-a, ukratko, izlili smo onaj serklaž i ceo krov je se menjao i postalo je sve mnogo veće nego što smo mi zamišljali. Isprvo smo htjeli kao samo da bude ta neka mala renovacija tog krova, da napravimo kao to neko mini potkrovlje koje nije potkrovlje nego nešto kao za spavanje, ma bukvalno ono minimalno. Međutim, kako su dolazili majstori, nekoliko njih se izređalo i svi su rekli isto da ne vredi, da se ne isplati to raditi, da ako već menjamo krov da mora da se ne znam šta i ne znam šta izmenja, i onda je to sve na kraju ispalo kao crkva veliko, znači bukvalno giga mega, što u jednu ruku je dobrodošlo sunce, što u jednu ruku je super iška i naravno lepo imati veliki prostor, ali s druge strane opet to nas je skroz unazadilo vremenski i naravno za sve to treba mnogo više novaca nego što smo mi planirali i više vremena u suštini. Tako da smo morali da se vratimo u grad. E sad, znate sve što je bilo prošle godine, 1000 nekih stranca i ne znam nija čega, zdravstvenih trenutaka, ali čak i pored toga ja sam jako srećna i ponosna na nas što smo mi uspeli do nove godine da uradimo, znači da završimo taj dimnjak, da završimo taj crep, da završimo taj krov, oluk, šta sve tamo nije bilo, znači od tih tako stvari, i to je otprilike nešto gdje smo mi sad stali. to jest dokle smo došli, a sad krećemo dalje. Naravno, iako sam srećna, iako sam uzbuđena zbog toga. E sada, ono što se dešavalo prošle godine, pored svih tih trenutaka, dešavalo se to da naravno viješ majstore, majstor te zavlači, onda tražiš nove majstore, onda ti majstori doće, pa ne dođu, pa čekaš, pa ovo, pa ono, pa hiljadu. Znači, ako ste radili sa majstorima, znate o čemu pričam. Ali desilo se to da smo morali, znači došli su nam jedni majstori koji su nam uradili taj kostur, uradili su nam ove, znači one daske koje idu pred crepa i sve, uradili su nam to sve i nisu se više pojavljivali. I onda smo tražili nove majstore i onda konačno su došli novi majstori i nekoliko njih se izređalo, uglavnom izabrali smo mene i stvarno bio je super čovjek sa ekipom, došli su, radili ovako u momentu, stvarno su bili fantastični. Međutim, problem je bio taj što je ovaj majstor pre njih, znači njegova grupa je potpuno pogrešno uradila taj kostur i sve te daske su kucali totalno pogrešno i tu izolaciju, najlon, sve što ide, razumeš? I sve smo to morali da čupamo i da vadimo napoj, da se to sve ponovo radi. Zato što, ne znam koliko, zaboravila sam tačno koliko milimetara treba da ide za taj naš crep kakav mi imamo, pošto imamo taj limeni krov, a oni su napravili ne znam koliko širi, onda bukvalo ono prvi sneg, sve bi se ulubilo, sačuvaj me Bože. Tako da je došao profesionalno pravi ono čovjek koji je, jer ovaj majstor koji nam je to radio, on je radio krovnu konstrukciju, znači on nije limar, nije... Ovaj čovjek radi samo to, njegova ekipa radi samo to. I tako da smo jako, jako srećni kako je napravljeno, bukvalno uradio seamless, znači bez šava, onaj krov, to jest crep. I naravno celu tu konstrukciju ispod, sve su to morali da kucaju opet i da čupaju to sve, ali naravno, mislim, srećna sam zato što nebitno, neka se to sada je bolje i to nego zamisli da smo sve napravili i onda da se nešto sjebalo, pa brate, ono, da se obezimo. Tako da, eto, tako je to sve prošlo, to sad ovako deluje, ja vama pričam pla, pa, pa, pla, pla, hap, hap, gotovo, ali to je išlo vrlo stresno i dugo i... stresno i dugo. Ali eto, to je to. Tako da u suštini, eto, dotle smo stigli i idemo sad dalje. Sad sledeće stvari koje će se raditi, ja ću vam sad pustiti neke, dok sad ja vama ovo pričam, pustit ću vam neke snimke koje sam tamo snimala, pa ćete vidjeti kako to sad izgleda. Ono, znači, ono nema veze s onim kako je prije bilo. Ako gledate playlistu, ako pratite kako je izgledala ta kuća i šta smo mi tu pričali, kao šta ćemo mi ovo, pa ćemo ovo, pa ćemo ovo, to je sada skroz drugačije i skroz drugačije izgleda, znači totalno, tako da vidjet ćete, znači jako me kritikuju pošto sam jako drmusala tamo, evo što ne znam kako, ali baš sam sporo snimala, ali dobro, nebitno, svakako ubacit ću vam i fotke i sve da vidite, i oluke smo uradili, oluci izgledaju isto fantastično, to je posebno 65. majstor došao koji je to radio, ali je bio super iška i ovi posebno treći majstori koji su nam radili dimnjak i to sve su isto super uradili, baš onako je ispalo ekstra, mislim da sam vam to postala i na Instagramu da ste mogli da vidite, tako da eto to je to. Sad idemo dalje, sledeće stvari koje se budu radile će u suštini biti... Ne znam ni ja, znači Ivan više naelektrisan je čim mu kažem koji je sledeći korak. Tu rečenicu ne znam da spominjem, jer odmah eksplodira. Žalim se, uglavnom mislim da će biti nešto što se tiče tog ofisa Ivanog, da se završi skroz do kraja, da se izlije ta ploča dole i mislim da ćemo onda stavljati, mislim da ide... podno grejanje, struja i te sve neke stvari koje treba da se zamalterišu. Košuljica naravno i to sve. I onda kada se to zamalteriš, kada se to sve završi, onda mislim da ćemo tek onda stavljati prozore i vrata. Eto, ukratko, otprilike. Tako bi to trebalo da ispadne. Što se tiče nekog našeg emotivnog momenta, mislim da prilo nam je da se odmorimo sad preko ove zime, da malo odahnemo, mada je to bilo bukvalno do nove godine. ja sam imala, znači, oljela sam se cijela sam, znači, bila u osipu od stresa, zato što se bala da ne padne sneg i samo sam to, jer prošla zima je bila, ono, znači, velo je, ja ne znam, još u novembru kad je pao sneg, baš onako rano, i to mi je bilo najveći, rekao, molim te Bože, molim te, samo nemoj da padne snijeg, samo nemoj da padne, molim te, da bi na kraju ispalo da, ono, bukvalno cijele zime nije bilo snijega, znači ništa, ono, topla zima, hiper. Tako da sam zahvalna na tome, zahvalna sam jako na tome i eto, to je to, ono, idemo dalje, prije nam je odmor, mislim da smo sad onako... Možeš reći, ne da nam je dosta grada, nego da je prošla svaka granica, svake granice, ono, našeg života ovde i boravka, i da nam je, ju majko mila, jer vi mene uopšte vidite, ja ne vidim ništa na ovom monitoru. Mislim da nam je stvarno do ovde, znači jedva čekamo da odemo sada, čim ovako izađe sunce, ja ono već počinjem da drhtim, razumiješ, samo peške bi otišla tamo. Pošto je sad ovako toplo, Ivan je uzeo sad tamo da sređuje taj podrum i hoćemo stavimo neku izolaciju i da još napravimo neke stvari koje će nam onako olakšati tamo boravak. I onda bon voyage, znači idemo. Idemo forever and ever ovaj put. Kako mi je dobra ova snijeg. Jako zaradom jedva čekam da budem u toj prirodi, znači ono, jedva čekam. I volim što ćemo biti tamo i sad nekako, znaš, ono skroz je drugačije, zato što prošli put kada smo bili, totalno su bile, znači, ono, kopali smo za cevi, pa ne znam, temelji, pa izlivanja ova, ona, pa ne znam, nija šta sve ne, sve tako te neke, znaš, onako grube stvari. Sad sve nekako se više fokusira na unutra, na rad u kući. I samim tim što ćemo biti tamo dok se to sve radi mi je jako, ono, znači, hiper sam. Zato što nekako, znaš, kad si ovde pa onda stalno si cimaš tamo, vamo, tamo, nije to to. Mnogo više i uradiš i nekako se i uživiš i prosto saživiš sa svim tim kad si tamo, normalno. Tako da, aj, ono, znači, ta priroda tamo je neodoljiva, ljudi moji, to je nešto... to je nešto beyond. Noćas me neka ludača kretenka, razumeš, ide, dere se, peva po ulici, probudila me, ja ono kontam, Bože, znači ono, Bože, nikad više. Tako da, mislim, to su tako neke lepote grada koje, ono, znaš, mislim, znate i sami, ko živi u gradu, to je nešto što mi smo ovde već srasli s tim, ono, kao da, kao normalno, ono, tako da, ali bukvalno stalno neke epizode. Pre neki dan su bili neki pijanci dole, njih troje, deru se, urliču, znači, ovaj baca se tu po kolima, znači, preko, ovaj mu drži jaknu, ovaj se skinuo do pola, malo, znaš, ono, ludilo. Uglavnom, neću o tome da pričam. Jedva čekam da odemo, uživajte sad u ovim snimcima i to je to. Vidimo se u sledećem update-u. Čim bude nešto novo, ja ću vam naravno to sve reći i snimiti i vlogati itd. Jer ovi svi snimci što sam vam napravila, bilo je jako hladno i bili smo tamo ono na kratko, samo išli da vidimo to, da platimo majstorima, da bla, par puta onako na blic. Nismo bili tamo ono kao da smo spavali, pa sada mogu na tenane da vam sve to, ne znam, snimim i to, ali eto, mislim da će ovo biti onako ok, da se obeleži ovaj jubilarni 10. update. Ljubim vas punog mine i vidimo se u sledećem update-u. Okice moje male! svaka čast na što smo izgurali u ovoj ludoj godini. Kako je lepo stojati tako nad svojom pobjedama. Oh fuck, znači može sad ovo da prži po meni, ono, uopšte mi. Ova jelka je toliko porasla, znači to kad budeš vidjela pašiš u nesvest. Pogledaj trava, čoveče. A ja ne ulazi se ovdje. Ja krenula na stepenicu. Evo ga. Oh my god, pogledajte ovu visinu, majko Isuse, ja to vam ne mogu da objasnim gdje je to. To je jako visoko. Oh my god, znači ima 3 metra to. Bukvalno. Znači, ovo je kuhinja, ne znam da li se sećate. Terasica, ovdje smo izlivali za kuhinju, ovdje smo Ivan i ja slagali i tong, Lelakijeva košulja, Ivanov ćale i imamo sada novi krov, OMG, OMG, ne, znači ne vredim to, mora uživo, morate uživo da vidite. E, ovo je kraj kuhinje, ne znam da se sećate, to je bio onaj što smo crtali, onaj čičak liša i ono, i to je bio kraj kuće, e, malo sutra. Znači, ovo je nova prostorija. Ovo će biti ono u opisu. Znači, ovo je ono dodato što smo morali zbog krova. Otići ću s druge strane, pa da vam pokažem, možda će vam biti. Ovo su da, ovo niste isto vidjeli. Vodovod smo sredili. Ovdje će nam biti pečkica naša, to svakako znate. Ovdje smo probijeli ona vrata za kupatilo. Pogledajte ovu visinu, vrate, oludilo. Evo, imamo ovo za sivi. Imamo ovdje za tuš. Ovo je ceo vodovod, bla bla bla. To. E sad, ovaj... Da, ovo nam je veliki vodovod. I sad ja moram da ovdje preskočim. Da mi neće ljosnuti ovo. Moram da preskočim. Znači, ovo je bagir, ovdje je sve ravno. Ovo je sve bilo ovako, znači bukvalno brdo tamo. I sve zbog krova koji je morao ovdje da bude isturen. Znači, ovo je ta dodatna prostorija sa druge strane koju smo dobili, a nismo se nadali, niti smo razmišljali. I na kraju ovo je ispalo giga mega, ono, velika soba. Tako da, jej! Ali ljudi moji, ovo ne mogu da objasnim, ja sad ovdje kad stanem i kad pogledam gore, to je bukvalno kao, ne znam, to je jako daleko. Ko si to šunja? Ja. Imaš lizarde ovdje u ofisu? Da. Da. I jumped the wall. Hello. Šta ćete popiti, pojesti? Ja bi jednu koktu, ako može, sledom. I suncobran. E, imam samo ovu antenu. Tlakeva. A nije to naša za internet? Da. Evo s ove strane kako izgleda, a ranije krov je bio bukvalno ovdje. Ali ne može to uživo, jedino kad se vidi. Ovako ne može da se prenese ta visina. Ajmo. life.